Poslednji župljani Nanica je nešto poput ljubavi. Pazarski bojem pokušava na sve načine da sakrije tugu zbog mladosti, ali ne uspeva. Oči ga odaju. On pamti svaki događaj, doživljaj iz onog vremena dok je radio. Za njega je ugostiteljstvo kao prva simpatija koja se pamti zauvek. Zbog tog iskustva, prve ljubavi ili simpatije nije moguće ponoviti nikada kasnije u životu. Pa tako i Nanica, uglavnom, ceo život ide srcem. Čitava prošlost kao da mu je tu, na dlanu. Mogu bi nešto reći da davno, 55. sam stupio na zanat, na poslašćar, kod Savka poslašćar. I tu sam 5 godina radio. Onda sam prešao u centru ovdje, u poslašćaru, sport kod Musi. To je ovdje na centru. Onda sam prešao u Crveni krst. Bio je tu stari. I imalo je i kapečajnica, imalo je i alkohola. Ovdje su se okupljali dileri, markaroši, zlatari, sa oružjem, sve. I bilo je ovako, 5 terasa na nivou okolo. I radio sam tu kao konobar. Sinoć kad se vraćah iz topla mama, prođo pokraj bašće staroga. Radio sam u stari hotel Beograd. Iz starog hotela sam otišao u školu za Vrnjačku banju. Završio sam srednju i višu u Vrnjačkoj banji. Onda sam došao ovdje i radio Pazarište, Sopoćane, Rajcinoviće, Pazarska banja, Kosovo, Bife, Korzo, tu su bohemi mi Pazara bili. I tu, ako si hteo da nađeš Pazarca, dođi u Bife, Korzo. Ako si hteo da završiš neki posao, Bife, Korzo, to su ti stari. Cela Varoš Mala je tu svraća. To je bilo bratstvo. I muslimani, i pravoslavni. I tu su se sastajali. Spremali se i izleti. Onda pravilo se grnat, đuveći, pasulji. Onda idemo u Sopoćane, ali na livadu, u Pazarište isto. Vaktile je bilo glavno izletište, Rajcinovićka banja. Tu su se jagnjak pekla, žene, deca, familije cele. Tu se okupljalo nedeljom samo. A onda svaki dan je banja radila, ali to su bili teperići. Hoćemo li na teperići? Spremili mi kući pitu, mantije, kokošku, jagnje, roštilj. Šta se nije spremio, ali na Čebe i na livadu. 1000 je bilo porodica.
i bogati, i siromašni i sve to, ali je svako uživao na svoj način. Svi su depovi, muzike, čimane, bendžo, darbuke, to se pevalo, to se veselilo, to se jedva čekao taj dan kad će doći da se to vidi, spremi kola, narodna nošnja. Da bi nešto rekao. Društva nema u kom nisam bio. Banketa nema kog nisam ja spremio. Ne da naplati, nego samo za dobro i za da mu uveličam veselje i to. I svaki je tražio savjet od mene. Kako će, šta će, nije spreman ovo, ne boj se, samo ti mene kaži mi. Imaš ili nemaš, hoćeš li raskoš ili ćeš skromno. I sve je to bilo u skladu. Ako nemaš, napravit ću takav štimul da si bogat i da imaš. Kaže, kako? Kad nemam, kako mogu biti bogat? Ovako. Sve što imaš spremio si u kuhinji. Ja to sve izbacim iz jedarac na stolove. I kad dođu gosti, vidu sve puno. I sve to, spremio, to je za 10. Ali dođe vreme mi pa se ide i ono već u kujnu nestaje mezeta i to. Bije se u glavu, kuštač, ne boj se, sad ću se ja snaći. Kako će se snaći? Hajde, izduvara. Evo, samo posmatraj šta ja radim. Imaš ti na banketima ljudi željni i samo što više da pojede ili da popije i to. A imaš ti ljudi skromni. Malo nešto nije obokasa, pa taljir, pa ovale, pa ovali su puni, pa vas je stid od mene, da jedem mene stid, od tebe ovali su puni i oni su u tome uživali. Imaju Boga sto pomalo. Sad, ja imam, tu sam majstor svoga zanata, ono gde ima. A hladno, ja kažem, da ovo ja maknem, da mi donesem toplo. Može. Ja unutra, u međuvremenu, snađem se, dođe but, meso na žaru, pa, i spremim. Tamo ono da nije prazno, stavim ovalno, a ono ugrejem, pa ono gde nema. Isto, galat. I tako redom izmenjamo ono gde je viška unutra, u kuhinji. To se podgreje toplo i kao da on u izobilju ima hrane da mu ne bi otišao obrt. To je moja specijalnost bila. On ima 6
jagnjadi na 200 ljudi, to je malo. U proseku ide 400 grama mesa po osobi. Ban priloga, ban salata, ban ovo ostalog. S tim, on to nema, ali ima. Nije svako pojeo 400 grama mesa. Ona je pojeo 100 grama, ona 20 grama, ona 2 kila i bajtija dođu samo da se najedu i to je to. Ovamo cigani, zauzmite mesto, o cigani s njom sam slušao vaše sto. Ovamo cigani, zauzmite mesto, cigani s njom sam slušao vaše sto. Ima Pazar dosta ljudi kojima će da se diči. Nanica je jedan od njih i tema je ovoj priči. Poseban je uvijek bio u Pazaru, svi tu znaju, njegove će anegdote večito da traju. Od djetinjstva Nanica muca, ali mu tu ne smeta. Obišao je tako on skoro pola svijeta. Konobar je Nanica dugo, zadovoljni gosti bili, pa bi često sa njim sve do zore pili. Od smeha bi suze išle, pravi džumbu s njim bi bio, mučke svoje on bi pričao, ništa ne bi krio. Gost se žali u tanjiru muha, pa da neće to da plate, Nanica muhu proguta pa reče, vidiš da je biber, brate. Gost se žali kako šera mozak nema, a Nanici to nije milo, a se snađe pa mu reče, šašavo je jagnje bilo. Tih bisera ima dosta, ali u pesmi mesta malo, trebala bi cijela knjiga da bi sve to stalo. Poznavao je Nanica važne ljude, pogotovo lekarske komisije, pa njegove zakuske niko nije mogao da odbije. Pečenja su razna bila, on je zato imao dara, ali Bog mi davao on i dosta para. Kad bi Nanica nekog zaokružio unaprijed, taj je znao da bi istog dana penzioner on postao. MBG je prava firma, sad Nanica kod njih radi, pa zbog njega kupuju i stari i mladi. I danas ga ljudi vole, nema kraja ovoj priči, večito će on da traje, s njim će Pazar da se diči. Specifičnost ugostiteljstvu, koliko si sposoban i sve, moraš još da si mali, da znaš šta ti gost hoće, šta želi i sad se gost ja sam tu radi gosta, a nije gost radi di mene. I kako on svira i ja igram. Jer tako je pravilo. Po pravilu u gostiteljstvu. Samo to da je gost
bilo gde, bilo u kom lokalu, uvek u pravu. Iako nije, gost je opet u pravu. Jer ti poštuj gost da budeš poštovan. Ako ti ne poštuješ, no, radiš klasu, bogat dam, siroma, kod mene su svi gosti isti. Ka direktor, ka predsjednika, sekretarka, moj direktor, svi su gosti u sali isti. Jer su oni pozvati. Ne smiješ da praviš diskriminaciju te ovome direktor, te ovaj sekretar, te ovaj načelnik SUP-a, ne znam ono. Svi gosti su isti. I svakoga gosta ispoštuj i ne boj se. Ti si tek onda završio babinski posao. Zašto si tu postavljen? Svaka delegacija koja je dolazile su onda u to doba su bile delegacije iz vlade, Nanica je bio vodeći taj koji je usmeravao nas malo mlađe. I